Da li je Kohiba ili je Koiba ili šta? Ili je Košiba ili je dobro izezanje i sve je nekako dobra energija. Ja mislim da smo tad bili srećni nego kad smo dobili potvrdu da ćemo ostati jedini na tržištu kao distributeri Habanos. Da, to pređe do gradiva. Tako. Žena. Žena. Ubre čoveče. Dobar dan svima i dobrodošli u Smoking Talk podcast. Naš novi format gdje ćemo se kroz druženje, kroz neke nama zajedničke teme upoznavati sa nama nekim dragim ljudima. I žena. Prvo sa ženom. Ana Plemić. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Miloš Lukić. Zdravko Brkić. Evo sad kad kreće ovo snimanje, malo se ježim. Mi smo praktično u zločin ušli zajedno pre 20 godina. Više. 21. 21, da. Pre 21 godinu, na onom famoznom sastanku u hotelu Hyatt, kad je bila borba ko će da ostane na tržištu. I evo, ostado smo. I evo, 20 godina kasnije, eto, uživam. U stvari da, ono što sam hteo da podvučem, Miloš pre 20 godina nije bio s nama. Pre 20 godina da nam je neko rekao, sad sedite 20 godina kasnije i pušite cigaru za koju ste sami pravili blendove i vaš brend, ja bih mu rekao da promeni dilera. Dobro, valjda se sve velike priče razvijaju kroz vreme. Tako je ovo. I 20 godina kasnije, evo, uživamo u nečemu što je već dobrih, pa ove godine će biti 5 godina na tržištu, to su Despot cigare. I lepo je sad da se prisetimo tih nekih trenutaka, jer ti si žena koja je ozbiljno obeležila istoriju cigara u Srbiji svojim prisustvom. Ko bi rekao? Da, kad te čovjek vidi ovako, rekao bi normalna žena. Ne, nikad nisam pomislila da to može da se desi. Mislim da može uopšte da... Ali je tako. Ali jeste. Ja sam se prvi dan kad sam počela da... u stvari prvi put kad sam se srela sa cigarama, to je bilo još pre Julijete, ja sam se zaljubila u u tu priču o cigarama. Nisam ja bila konzument, ja sam počela tek mnogo kasnije da uživam u cigarama. Tad sam bila pušač cigareta, ali cijela ta priča i taj vibe koji kruži oko cigara je meni od prvog trenutka bio zanimljiv jako. Duvan u romantičnom formatu. Da. I onda kad sam počela da radim, odnosno kad sam čula zapravo da je firmi koja se time bavi potreban čovjek, ja sam znala da sam ja ta. Ja sam ta. Da, nema niko drugi umjesto mene to da bude. Zapravo ne biraš ti posao, nego te posao bira tebe. Koja je to godina? Tačno. To je 2004. To je 2004, da. Dobro, Boga mi. 2004. Ima tome. Počinje ta famozna istorija sa Julijeta Shop i Barom. U Đure Jakšića 11, gde je nekada bio Zlatni papagaj. Yes. I tu se mi srećemo prvi put. Tu smo se upoznali. A onda, posle toga, ubrzo kreće borba za ostanak na tržištu, odnosno za opstanak na tržištu. U tom trenutku 4 firme se bore za istu stvar. I onda smo, Ana i ja sa Slavkom, došli na taj sastanak i pokazali šta znači dominacija. Ostala istorija. Da, ostalo istorija, ostalo živim. Da. Neki su napunili 20 godina u firmi, neki ćemo da napunimo i tako. Polako, to je bitno. Ja sam skoro računao, ja sam u 3 mandata, što bi se mi šalili pa rekli, imam skoro pa 10 godina. Tako da, polako. Pa dobro. Polako. Imaš još koji mandat i eto. To je hvala ti, Ana. I onda penzija. Hvala ti, direktorka. Nema na čemu. Ali ono što bih ja voleo da, pošto mi negde, hroničari jednog vremena i istorije cigara, pre nego što se otvorio Julijeta Shop i Bar, tu i tamo su mogli negde da se kupe cigare i odjednom se pojavljuje prvi walk-in humidor u Beogradu. Format impresivan, možda uđe jedan čovek, a prodavac iza njega mu pokazuje cigare. Tako da je praktično walk-in one-man humidor. Bitno da je walk-in. Ali je bio prvi walk-in humidor i tada počinje ta neka priča koja je potpuno drugačija od svega što je do tada Beograd kapirao. I ti si tu dala svoj značajan doprinos i u samom tom lokalu, a praktično onog trenutka kada se desio taj famozni sastanak i kada je bilo jasno ko dan da ćemo mi ostati na tržištu, jer su nam na tom sastanku rekli čestitamo,
i mi smo bili poslednji tog dana na sastanku od 4 firme, nekako je sve krenulo u nekom potpuno neverovatnom tempu. Bukvalno smo išli ono iz godine u godinu sve luđe i luđe. Ti verovatno znaš kako je bio, i to bi mogla da podeliš s nama, kako je bilo napraviti prvi tim. Prvi tim devojaka koje su bile tu da obilaze kupce. Ako se ne varam, u tom trenutku 3 mesta u Beogradu prodaju samo cigare. Pa da, ja mislim da su vrlo malo mesta, to je u tom trenutku. Ja znam da smo mi, kad smo počeli da radimo zapravo, mi smo se susretali sa problemima tipa da ljudi nemaju pojma šta su uopšte cigare. Da moramo da im objašnjavamo šta je humidor, šta je, mislim, na koji način se čuvaju cigare. Znači, sve to je bilo potpuno ljudima nepoznato. A da ne pričamo o tome šta su kubanske, šta su zemljama porijekla i ostalo. Znači, to je bilo... Nemoj o tome pričamo. To je potpuno bilo. Oni su tada eventualno čuli za Kohibu i to je to. Pod uslovom da pravilno izgovaraju. Da. Da li je Kohiba ili je Koiba ili šta? Ili je Košiba ili je... Da, šta god. Nije bilo Instagrama da se ljudi edukuju. Da. Da, stvarno je bilo teško uopšte pozicionirati negde proizvode u gradu, a da to ljudi prihvate na način na koji bi trebalo. Zapravo 2005. ako se ne varam, bilo je blizu 100 mesta. Pa jeste zato što smo mi, Slavko je zapravo napravio prvi tim. On je nas spojio, nas 2, 3 i evo nas 2 od 3 smo i dan danas tu. Dragana jeste moja koleginica koja zajedno radi sa nama u prodaji. I ona je zaslužna također za mnoge stvari, ali Sonja je bila 3. Sonja je dugo bila sa nama, ja ne znam tačno sad koliko, ali jedno 7, 8, možda čak i 10 godina, nisam sigurna. Nju je put odveo na drugu stranu, ali i dalje smo prijatelji. Da. I dalje se družimo i dalje smo u nekim super odnosima. Tako da taj prvi tim smo bile nas 3 i mi smo radile, znači ono... Sećam si tih promocija u to vreme? Ja se sećam u početku da dok nismo dostigli tu cifru koju nam je on zadao 100 humidora na terenu, to je moralo da bude ovako ili onako. Da. Pa dobro, i sad imamo tih 100 i još 7 puta toliko je. Da. A koji je trenutak po tebi kada bi trebala kažeš evo, 20 godina prošlo, šta je ono što je za tebe bio, da kažem, highlight 20 godina? Teško pitanje. Pa teško, da. Bilo ih je nekoliko, da. Evo, sad razmišljam, nisam uopšte, nikad nisam razmišljala o tome. Mislim da je prvi onako veliki korak bio kad smo se preselili zapravo u Luku Beograd. Kad smo uzeli carinsko skladište vlastito i kad smo krenuli da kupujemo ozbiljne količine robe, kad smo imali čovjeka koji je došao direktno iz Habanusa da uradi kontrolu kvaliteta kod nas, jeste. Kad je čovjek rashodovao negde oko 400, blizu 500 cigara, rekao da se baci jer nisu u dobrom stanju i ja sam bio taj koji sam ih odnio u kontejner. I kud je taj dan padala kiša jer sam bio spreman potpuno da se vratim do kontejnera i da ih povalim iz kontejnera. Mislim da ti to doživljavaš kao neki lični zločin. To je zločin protiv čovečnosti. To realno jeste lični zločin. 400 cigara baciš, ali bar je 100 moglo se popuši. Realno. Da, to je bio jedan. Ja moram, moj trenutak je bio otvaranje Casa del Habano. Pa to je bilo iste godine, ako se ne varam, 2006. To je bio preduslov. 2006. Znači to je neka godina kad je koja je recimo prekretnica u poslovanju. I mislim da je sljedeća godina kad su Jovani i Uglješa počeli da rade. Da, to je lepo. Kad je došlo nova generacija. Nova generacija, da, mislim da je to isto. Koja je to godina? To je... 12. Ne, mislim da je to kasnije je to bilo. Oni su počeli dosta rano da dolaze u firmu da rade po nešto, ali ja mislim na onaj moment kad su se oni ozbiljno uključili u poslovanje firme. A to je bilo 2000... Ja znam da su oni... 17. ako se ne varam, ili 16. 16. ili 17. Ja se dobro sećam priče sa njima kad su oni rekli su oni 2012. morali da lepe deklaracije. To jeste, da, jeste. Oni su... Pa su razvozili malo robu dok su bili na raspustu. Pa svi smo mi koji smo dugo tu prošli kroz sve faze u radu firme. Razvoženje robe, ja radim u jednom beogradskom hotelu, to je neka 17. 18. na primjer.
I ja, zato što ja volim, pa onda gdje god ja radim, trudim se da širim to što ja volim. Ubacujemo malo veći humidor, krećemo sa malo ozbiljnijom cigar pričom. Ja poručujem cigare, opet kažem, u tom momentu sam ja već, imam par godina Julijete, u 4-5 godina Julijete iza sebe. I ne znam, čujem se na primjer sa Draganom, hoćemo da ubacimo neke nove cigare i dolazi neko, ja sam na poslu, dolazi neko i kaže, stigo je momak iz Julijete, donao je cigare, ja odlazim da popišem cigare, da potpišem otpremnicu, Jovan Despot. Ja kažem, šta ćeš ti ovdje? On kaže, pa donosi ti cigare. Ja kažem, što ti donosiš? Kao što da ne? To bi posao. Tako da, bukvalno se sećam momenta, to je meni bilo wow, čoveče. Tako da... Jeste, da, pa mislim, i oni su naravno, i ja, i svi mi koji smo tu, da kažem, dugo vremena i na nekim sada malo ozbiljnijim pozicijama, mi smo morali svi da prođemo kroz sve faze u radu te firme da bi prosto mogao da znaš. Što je najbolji mogući način da zapravo vidiš kako funkcioniše firma. Ja isto to mislim. I posle kad smo mi zapošljavali nove ljude, uvek smo više gledali da primimo nekoga ko se uklapa u tim po nekim ličnim osobinama i afinitetima, a to da li on zna posao ili ne zna, to ćemo naučiti, to nije problem. Tako da manje smo obraćali pažnju na iskustvo, nego ne, imali smo Zdravka kao učitelja, tako da od prvog trenutka, tako da nije bilo problem naučiti. Nije bilo problem naučiti ljudi, pa ja sam od Zdravka naučila prve stvari, najvažnije stvari zapravo vezano za cigaru. Svi koji su u cigarama prije ili kasnije dođu kod Zdravka u školu, tako da nema tu priče. Šta god sad je lako pričati kad je sve dostupno manje ili više, a nekad. Ali ljudi, pisati prvu skriptu je bilo jako teško. Znaš, moralo se da se nabave knjige, otudi, odvudi i tako dalje, da bi imali materijal na osnovu koga možemo da pričamo. Jer od tad su uvažile priče, ma znam ja druže, ja to pušim već 10 godina, a ja se sećam da u to vreme malo je ko pušio 10 godina. Pa da, mislim, baš je bilo teško u to vreme stvarno naučiti nešto o cigarama ako nemaš nekoga da te nauči. Sećam se jedne zanimljive situacije, Novi Sad, Hotel Park, radimo promociju, idemo Dragana, moj brat Vlada i ja tamo, nešto mi sad tu kao cigare i Dragana pali cigaru i prilazi vlasnik tog objekta, kaže, šta radio? Pa rekao, zapalio sam. Žena. Žena. Ubre čoveč. Znaš ono, ko da je vanzemaljac. Dobro, realno to je do pre 5-6-7 godina bilo... Ja se sećam, evo Marin može da potvrdi nas 3-4, ne znam koliko nas je bilo, isto smo tako, izašli smo na neku žurku bili, mislim da je to bila neka poslovna žurka, neka kompanija je pravila neku žurku i nas 3-4 palimo cigare pre 15 godina, možda čak i više. Pa mislim da su nas gledali kao... Vanzemaljci? Da. Realno pre 15 godina i... Ne, nego Marin je bio na toj žurci i on je sve dok toga, zato ga pominjem, ali Pre 15 godina i muškarac zapali cigaru, bilo je čudnjikavo, kao šta ti radiš, šta ti glumiš, šta si ti umislio. Gledao sam ja to da sam sad... Baš se tretiralo kao ili kao foliranje ili kao... Stvarno, bilo je jako malo ljudi kojima je to bio način života, mislim, koji... Ja sam imao 27-8 godina kad sam počeo da pušim i dobro se sjećam scene u jednom beogradskom restoranu, starom beogradskom restoranu, sedim, zapalio cigaru sa još jednim kolegom i prilazi poznati gospodin, da mu ne pominjem ime, kaže meni, mali, šta se glupiraš s tim? A da. A posle me taj isti čovjek zvao da mu obezbedim neke cigare kojih je nestajalo. Ali i ja ga podsjetim na to, kaže, nisam ti ja to sigurno rekao. Ja to jako dobro pamtim, bolelo je u tom trenutku. Tad je to bilo neobično. Ali evo, 20 godina kasnije stvari su bitno drugačije. Nekako došlo na svoje. Da, i sve više mlađih ljudi koji počinju, interesuju se. Meni je recimo drago da vidim da sve više ljudi konzumira cigare umjesto cigareta. Da ni ne počinju sa cigaretama, nego da počinju sa cigarilosima i cigarama. I to je, mislim... Sve više ljudi ulazi u svet cigara iz onih nekih, tako kažemo, pravih pobuda. Ne iz onoga idem na svadbu, idem na žurku, idem na proslavu, nego iz onog nekog, da kažem, pravilnog smisla svega toga. Uživam, zato što hoću sebi da odvojim sat i po 2 sata vremena sa prijateljima, da mi bude lepo, tako da to je moja stvar. Znaš da sam ja sam prestala da pušim cigarete 2016. godine. Znači, evo, 10 godina. Trebalo ti je 10 godina? 12 godina ili ti?
Da, 10 godina. Pre 10 godina sam prestala. I svaki put kad bi izašla u grad sa društvom ili tako nešto, dođe mi da zapalim cigaretu. Znaš kada ono... Da, navik. Navika. Da imaš nešto da mlatiš nekom. Prvi put pre jedno, možda 2 godine, tako nešto, prvi put sam izašla uveče u grad i ne puši mi se cigareta, puši mi se cigara. To mi se prvi put tada desilo. I sama sam se iznenadila, znaš. Bili smo tu negdje, bile su neke cigare, stvarno neki Monte Cristo 4 sam uzela tada da zapalim i to mi je od tad, pa to je bilo na raspolaganju, ne znam šta je, nisam mogla mnogo da biram, bile su svega 2-3 cigare u ponudi. Ali to je bio izbor i od tad svaki put palim cigare. Više nemam nikakvu želju. Dobro, bitan zaokret. Kako je dalje se stvar razvijala, sećaš se kako smo ozbiljno vodili rat da dobijemo licencu za Casu del Havana. I nekako imam utisak da ta 2006. koja je došla vrlo brzo posle tog prvog značajnog sastanka, tad se u stvari desilo nešto što je bilo potpuno iznenađenje, a to je da odjednom mi imamo veliki walk-in humidor u koji možda uđe ne samo jedan čovjek, nego nekoliko ljudi. Da. I mislim da je to bio, da kažem, prvi veliki zaokret na tržištu. Ti si svedok toga, jer se dobro sećam da kada smo popunjavali humidor, mi smo bukvalno 3 dana slagali cigare. 57.000 cigara je bilo inicijalno punjenje za Casu del Havana. 57.000 kubanskih cigara. Dobro što to možda ljudi ne mogu da pojme koliko je to mnogo, to je baš mnogo. To je baš mnogo cigara. Pa recimo do sad, ja mislim da i dan danas je u Srbiji, ne znam da li ima neki veći walk-in humidor. Za sad ne. Mislim da nema. Fizički možda, ali sa većom ponudom cigara. Ne, sa većom nema sigurno, ali mislim i fizički da nema nijedan veći, da ima veći kapacitet, prosto mislim da nema. A sa tom ponudom kubanskih cigara to teško da se negde može sad u ovo vrijeme uopšte vidjeti. Bilo nekad, da. Da, tako da... Još plus svi oni limitirane edicije humidora na centralnom stolu koji su se prodavali i kako koji prodamo, od teška srca ga iznesemo iz radnje. Sjeća se kad je jedan kupac došao i rekao, kaže, molim te, spakuj mi ovo i donesi mi u tu i tu adresu za sat vremena. Ja pakujem onaj humidor i uzeli mu pare i sve, a ja ko da se sa dušom rastajem, znaš, uzeo nam parče nameštaja, znaš. Dobro, da, imao sam i ja, mislim, to je, ako si stvarno srcem u tome, imao sam i ja te neke slične momente. Još pogotovo što sam znao kome je otišlo i šta je otišlo. Dobro, nije ovo samo roba, bar mi se svi ne odnosimo prema ovome kao kupim, prodam, ne možeš tako da živiš sve ovo. Koliko je bilo izazovno edukovati tržište u tom nekom početku? Pa znaš šta, bilo je izazovno prvo za mene, zato što ja nisam bila pušač. Znaš, ti kad nisi pušač, kad ne poznaješ proizvod, mnogo je teško pričati o njemu. A ja sam voljela to. Ja sam voljela cigare, voljela sam taj, ne samo cigare, nego taj posao i sve što ide, što je vezano uz cigare sa svih strana. A jeste malo sve šljašti. Ali je nezgodno pričati o nečemu što nisi probao. Mislim, ja sam pušila, s vremena na vreme ja zapalim neku cigaru, ali nisam ja imala taj osjećaj, nisam ja imala doživljaj kao što sada ima doživljaj cigara. Prosto da uživam u njima. To je meni tada bilo, ajde da probam, da čisto imam neku predstavu, ali nisam mogla na pravi način to da predstavim ljudima. I onda sam ja slušala Zdravka koji te inficira svojom pričom i onda ja bukvalno prepričavam ono što mi je on rekao, da. I to sa istim žarom sa kojim on to priča. I to tako izgleda. Mene su svi verovali da ja pušim cigaru. Mislim, možda se sad ofiram što to pričam. Ali stvarno svi su mi verovali da sam ja to sve... Da, to pređe do gradivo. Tako je. Tako da to je bilo... Hoćete podsjetim da još jedan događaj, prvi Dortmund na koji odlazimo ti i ja, više se nećem kako su uopšte desilo da idemo na Dortmund. Mi smo morali da odemo zbog sastanka sa Habanosom. Jer je to bio sastanak, predpredsjednički sastanak. Mi smo bili u junu, pa i odlazimo Ana i ja tamo i normalno ja ko u prodavnici igračaka. Znači hiljade cigara. Hale. I Ana i ja, mogli bi ovo, i mogli bi ovo, i mogli bi i ovo. I Boga mi seća se, mi smo doneli nešto 200-tinjak cigara u Casu.
i pokazali Slavku sve cigare i onda čuvena njegova rečenica. Se tebi ovo sviđa? Pa ovo su super. Uzmi ti to i popuši, to mi nećemo da radimo. I onda nešto kasnije, 2019. lagano se okrećemo novom svetu. Ali, doduše, pre toga je ušao Davidov. To sa Davidovom je bilo isto onako malo fina borba. Davidov je ušao 2008. ako se ne varam. Nisam sigurna. Može da bude. Ali mislim da je 2008. da smo tada otvorili Davidov shop. Jer to je bila najveća konkurencija Habanosu, da. Ja sam 2009. I to kad sam pomenula da sam se ja pre zapravo Giuliette srela sa cigarama, ja sam se srela sa Davidovom. I to su bile prve cigare koje sam ja upoznala. Pa u isto vreme je otvoren Giulietta shop i bar i Davidov shop u Kosovskoj ulici. U Kosovskoj, tada, da. I danas se družimo sa čovekom koji je bio prvi prodavac tamo. Vlada, koji će biti naš gost u nekom od narednih snimanja. Mi smo tad baš posjećivali jedne druge sa velikim poštovanjem, jer smo mi bili prvi koji smo se bavili time. Pa jeste, tad su se cigare prodavale na par mesta. Ne možemo da zaboravimo Igorovu jednu, drugu, treću radnju i tako dalje. Ali to je sve bilo nešto onako, prodaje se. Niko se time nije bavio. To sam htio da pitam, u kom, ajde kažem, aspektu se tržište razlikuje danas i tad nekad? Kako su ljudi tad gledali na same cigare? Otvori listu. Znači, u svim aspektima se razlikuje tržište danas. I danas je tržište prosto zahtevnije. Ti moraš prvo da ponudiš raznolikost, moraš da ponudiš kvalitet, moraš da ponudiš, mislim, mnogo toga. Jer već je dosta značajno je veće tržište nego što je bilo tada, ali je značajno, ne znam kako bi rekla, razmaženije. Da, malo smo ih razmazili. Ali da, ali sam htjela da kažem zahvaljujući. Razmazili smo ih za ovih 20 godina onoliko. I recimo... Tada nije bilo, ali nikad neću prežati, izvini sad, ja skrenem možda teme na temu, možda nije, ne uklapam se u koncept, ali tada je bilo mnogo manje cigara u ponudi, mnogo su ljudi manje znali o cigarama i mogao si da im ponudiš šta god, ako oni hoće da kupe cigaru, oni će to da prihvate. Ali je bilo nekih limitiranih edicija koje su mogle da se nađu na benzinskim stanicama, zato što smo ih imali u nenormalnim količinama, a sad bi se plaćale... Da, Koiba. Millennium džarovi na benzinskim pumpama. Koiba Sublimes na benzinskim pumpama osušena da se raspada. Znači, strašno. A je li tržište htjelo da nauči ili je to jednostavno bila neka onako... Ja mislim da je to bio jedan evolutivni proces. Mislim, prirodan. Kao i sa vinima, kao i sa samo što su cigare došle kasnije, tako da htelo je, naravno da je htelo. Mislim, Zdravko to najbolje zna, on je držao školu cigara, držao je obuke i on zna koliko su ljudi zapravo želeli, koliko su ga kontaktirali vezano za to. On je, mislim, pravi čovjek da priča o tome. Egzotično je to bilo. Ljudi su nekako imali to kao, hoću i ja to. Da, nedodirljivo i onda hoću da bude... Dešavalo se da recimo u nekima od tih škola cigara bilo ljudi koji su došli zapare svoju drugu ili treću cigaru ili prvu cigaru u životu. Jer oni su to nekako želeli, ali nisu htjeli da uđu neuki u to. Nego, ajde ja prvo to sažvaćem, pa ću onda ja da... I danas evo neki su... To je najbolji mogući pristup tomu. Pa, tehnički da. Meni je jedna od stvari koja mi je onako ostala u lepom sećanju, naš prvi odlazak na zajednički bilateralni sastanak gdje smo Ana i ja se boga mi momački preznojili tamo. Ja sam čak bio na granici suza zato što nismo to uradili onako kako smo mi to zamislili nas dvoje, nego smo radili po instrukcijama. Jako je to kratko trajalo, znači sastanak je po pravilu 60 minuta i izašli sa sastanka, sjeli na neku sofu i on na granici suza oboje i prilazi Bonaventura Sanchez i kaže: u septembru imamo predsjednički sastanak, uradite nam kako ste vi htjeli. I sećam se te pripreme, 3 dana smo mi prežvakali sve moguće podatke, sve. I najtužnije je bilo na tom predsjedničkom sastanku. Spremili se kao školski, znači. I sad ona prezentacija je bila na 12 slajdova, a ovo je na 80. Čovjek koji su kaže, ovo sam tražio, nećemo sad da se vraćamo na to.
Ali taj trenutak je bio onako jedan koji mi se duboko urezao u sećanje. I posle normalno svi ovi Habanos festivali i sve to što smo prigrmeli, pa naši događaji, nije ih bilo malo. Koliko smo imali eventova prošle godine? Prošle godine 64, ako je tako. 64 eventa za godinu. Mnogo ste otišli, mnogo ste brzo otišli. Kako lako nije bilo? Htjela sam samo da ti kažem, znači... Da, pa dobro, dakle zapravo krećeš i gdje stigneš. Kako je bilo otvoriti La Casa del Habano i taj ceo koncept i ajde prvi veliki walk-in humidor i ogromne količine cigara i tržište koje u tom momentu realno nije edukovano i pitanje da hoće da bude edukovano? To je bilo pogubno po moje zdravlje. To je bio prvi put u životu da sam ja počeo da uživam tipa 5-6 cigara dnevno. Ali upravo da se vratimo na temu tržišta. Sećam se te scene, jednom dolazi Ana, ujutru nešto u 10 otvaramo, donosi mi ona robu, nešto iz magacina, popunjavamo to na police zajedno. Mi smo stvarno uživali u tom slaganju tih cigara. To je nama bilo ko deci Lego kocke. Baš tako. I stiže, to je bio trenutak kad smo mi zapravo uvezli prvi put svih 27 brendova. I sećam se ko juče punch number 11, uzimam da zapalim. Ana odlazi, pozdravlja se sa mnom i dolazi popodne. Ja pušim cigaru. Ona kaže, ti bi to druga? Rekao, nije, treća. Koji si ti normalno? Rekao, pa žena mi ne zakeraš tu. I onda je objasnim da tad bilo mnogo ljudi koji su dolazili u Casa del Habano, koji su nisu imali društvo. Da, nisu imali sa kim zapravo da sede. I on sad dođe da zapali cigaru i kaže, šta ćeš ti da zapališ? Znaš, čovjek uzme, sećam se, tad smo imali double korone ovdje Monterey u kabinetima od 50, tad još nisu imali etikete, jer je to edicija iz 2002. godine. Nisu imali ring. Kabineti od 50 nisu imali ringove. I kao čovjek uzima sebi i kao, ajde zapališ sa mnom, i ja sad neću budem bezobrazan kao double korona. Ma ne, daj ovu istu i tebi, sedi tu da zapalim. Ja sam bukvalno bio ono ko barska dama, sa kosom od zlata, ko sedeo i pravio društvo ljudima da oni mogu da uživaju u cigarama. A ja računam prodao 2. Znaš, nisam prodao 1, nego 2. To se sve brojalo. Sećam se koliko sam se radovao kad mi je došao čovjek i kupio prvu kutiju tih istih ovdje Monterey Double Crown. Prodam 50 komada u udarcu. Koja je to sreća bila. Ali dobro, mislim... Da, tad se retko dešavalo. Danas ljudi kupuju cigare na kutiju, a tad je baš bilo retko. Ne, to je bio kuriozitet. Ja sam pričao o tome kao da sam prodao, ne znam, stan na Manhattanu. Vrlo malo ljudi je imalo humidore kući. O tome da ne pričam. Da bi mogli... Najbolje su mi bile one priče. Stigo mi je onaj vaš humidor, ćeš dođi da mi uključiš humidor. Šta da uključim, druže, sipaj vodu. Ne, dođi, molim te. Dobro, da, ali naše negdje gledište i poznavanje toga i gledište i poznavanje ljudi u tom momentu, verujem, pa i danas, to je kao da je to astrofizika, ali zapravo nama je normalno, njima nije, što je okej. Ali se vidi, danas se to do te mere promenilo da ljudi sad imaju kabinet humidore u kući i u stanu, a neki imaju walk-in humidor kod kuće. A pre 10 godina što bi ti imao walk-in humidor ili što bi imao kabinet? Mislim, pa šta, mi smo možda kabinete počeli da nameštamo tržište pre možda 13-14 godina, nema više. To kasnije, svakako kasnije u odnosu na cigare. Prvo su išle cigare, pa onda pribor uz cigare i ostalo. Jer nekako, ali ja se dobro sećam tog trenutka kada je otvorena Julieta Shop i bar, kada je došao tadašnji direktor prodaje Rene Cardozo, kad je rekao se malo potrudite pa da ovo postane Casa del Habano. To je 2003. A 2006. Casa del Habano u Beogradu. Znači za samo 3 godine mi smo od ideje koja u tom trenutku izgledala kao potpuna budalaština, došli do toga da smo... Do realizacije te ideje i sećam se ko juče, 28. novembar 2006. otvaramo Kazu, onako relativno bojažljivo, nije nikakva velika lista gostiju i ljudi koji dolaze i ne veruju da treba da zvone na vrata da uđu u radnju. Ja sećam, ja sam posle na proleće
stajao na vratima kao grčki ugostitelji, ono kao, izvolite, slobodno uđite, znaš, nemoj da se plašite. Ljudi ono kao gledaju kroz prozor i otvorene vrata, kao, samo gleda i štikla. Da. Izgledalo da je sve previše strašno. A La Casa de Habano i dan danas, od koliko La Casa de Habano na svetu, jedna od najlepših. Ne samo to. Sam objekat, jedan od Tad je najlepših bila objekata. sigurno. Tad smo mi dobili zvanično priznanje kad je otvorena da je najlepša. 2008. godine marketing seminar u Havani i priča se tad se uvijek prebrojavalo se šta je otvoreno, koliko je otvoreno i kao pre 2 godine otvorena je ta i ta kaza i to je definitivno najlepša kaza. I slike u visokoj rezoluciji na prezentaciji. A nama srce ovoliko, druže. Znači, nikad... Stvarno jeste, da. Baš nekako sve te stvari su doprinele da smo mi svi tu kulturu doživjeli kao svoju. Pa Slavko je to na prvom mjestu doživeo kao neku svoju ličnu stvar. On se nikad prema tom poslu nije odnosio kao prema nekom poslu. Da. Znaš, imaš ljude koji imaju više firmi koje se bave različitim stvarima, pa sve to gledaju kroz neke brojke. Jedan deo. Kroz neke brojke. Mislim, daleko od toga da niko nije htio da zaradi, ali on je to doživljavao kao ličnu stvar. Uvijek. I mislim da je to prenio na sve nas. Tako je. To sam upravo htjela da kažem. A Kazu posebno je doživljavao kao svoju kuću. I dan danas je, ja mislim, to doživljava. Da, tako da je... On sedi tamo, ne sedi nigdje drugo. Jeste. Tako da je to... Dijelom i zbog toga Kaza bila takva i dan danas. Pa dobro, bila je muka. Mi smo bili spremni sa otvaranjem Casa del Habano i još nismo imali licencu i pravo da je nazovemo Casa del Habano. Sve se desilo kad je Ignacio Balmaceda došao da vidi kako to izgleda i rekao, u redu je, dođite, potpišete ugovor. I sjećam se one scene kaže, kada dođemo, i kaže Ignacio, pa dolazite na predsjednički sastanak u Havanu. Tad ćemo to da potpišemo. Te sreće. Ja mislim da smo tad bili srećni nego kad smo dobili potvrdu da ćemo ostati jedini na tržištu kao distributeri Habanosa. Jer to je bio taj trenutak kad mi sedimo sa tadašnjim direktorima, bukvalno jedno preko puta drugih, i gdje se oni nama obraćaju sa poštovanjem jer smo uložili toliki novac u objekat. I to je zapravo bila još jedna, da kažem, značajna stavka i onda kasnije nekako sve išlo... Oni su nas tada zapravo prepoznali. Doživjeli da kao ozbiljne u poslu. Dobili smo mi pre toga ugovor o distribuciji, kupili značajne količine cigara, sve to stoji, ali tad kad su vidjeli zapravo na koji način se mi odnosimo prema tom poslu kroz tu Kazu, mislim da su nas tada zapravo shvatili. U stvari tad dolazi onaj trenutak koji, kad se i ti uključuješ u Julijeti, kad smo pravili onaj čuveni banket, treći regionalni sami distributera za 200 ljudi, prvi cigar događaj veliki napravljen. Ja se više nećem koja je to godina, ali to je bio trenutak. To je bila 8. Nije, to je bila 9, može samo da bude. Da li 8 ili 9, velika stvar, ali... Mislim da je bilo 8 ili 9. Dobro, nije ni važno. Ja mislim da je bilo 8 zato što sam dugo imala sveske koje su pravljene za taj summit Monte Cristo. Jeste Monte Cristo Edmundo. Da, tad je izašao, tad je bio Monte Cristo Edmundo, ja mislim da je tad... Novitet. Da, izašao tek, to je, ako se ne varam, bila 8. godina, ali možda grešim, možda je Miloš upravo, nisam sigurna. Ali, izvini, cela priprema u tom momentu, ja radim u Julijeta Banket Event Centru i cela priprema za taj događaj, cela priprema svih nas. Malo pred sam htio da se nadovežem, da ne prekidam, koliko se zapravo sva ta dobra energija i sav ta ispravna ljubav prema svemu ovome inficira sve ljude koji rade. Mi smo svi, ako smo se bavili nekim ugostiteljskim delom unutar firme, totalno smo svi bili zaljubljeni u cigare i u sve ostalo. Da. I onda s kakvim tu žarom devojke koje nose cig, pa kao, mislim, druže, mi smo 10 dana pripremali događaj, pa lista gostiju, pa dolaze kupanci. Ko s kim sedi? Pa dolaze kupanci, pa pravimo poseban bar. Dva potpredsjednika Habanosa, Manuel Garcia i Javier Terez, i svi direktori firmi u regionu koji prodaju cigare. Ja ću probati negdje da nađem fotografije sa toga. Ja mislim da imam onu selekciju slika svih
s tog događaja. Ja se sjećam taj događaj, to sam siguran da imam negdje na slikama, jer ja sam kad se sve završilo, ja sam rekao, Slavku rekao, jel ovo sad zvanično završen događaj? Kaže, što se mene tiče, jeste. Rekao, ja sad idem na stage da pevam. I imam slike kad sam skinuo sako, Skidanje, kad je sa Kubura je vodio, ali tako? Da, Kubura je vodio program i tačno moment Zdravko izlazi na scenu, razvezuje mašnu i tako dalje, da. Bilo je, a u stvari tad su... Ko bi rekao da je to bilo pre 15, 16, 17 godina? Boga mi, kad pogledaš te slike, rekao bi. Da. Jer ja sam skoro... Gde je Miloš u Kosovu, odakle mu brada? Ne to bre, Zdravko i ja, sećam se, Zdravko mi skoro poslao neke slike iz Havane, da, od pre, ne znam koliko, 10 godina, vidi se razlika. Iako se ja trudim da kako se god ne vidi. Pa možeš se truditi. Sazrevamo, kao dobro vino, kao dobra cigara, sazrevamo. Ali je stvarno bilo, nešto sam listao te neke stare slike po društvenim mrežama koje imam i otvaram, piše, ne znam, Havana te i te godine i na album sa fotografijama ima recimo 10 slika i na svih 10 slika Ana i ja i pušimo Ojo de Monterrey, Le Joyo de San Juan Tupi. Jeste, to je. U Melija Havani u Casa del Habano. Ta Melija Havana nam je bila bukvalno kao kancelarija tamo. Mi smo uvek nekako spavali na Miramaru. Sećam se, da. I sad tu kao... Tu smo mi vodili bitke, sećaš se kakve smo se tu bitke navodili do sad. I nekako ta kaza ima neku posebnu, da kažem, ulogu i dražu u celom našem poslu. Dok recimo neke druge kaze kao što je, ne znam, u Nacionalu, na Petoj aveni, Partagas, one su nama bile okej, kao... To su i dalje kaze. Prodavnica kao prodavnica, manje više. Nije to vaše. Ali se dobro sećam onih vremena kad sam ja išao s nekom svojom ekipom i Slavko sa svojom i onda mi dođemo prvi u 9 ujutru kad otvore kazu i mi tu zauzmemo busiju, tu centralnu sofu i fotelje. I kad dođe Slavko sa ekipom i ustupimo starijima mesto i mi idemo dalje svojim putem. I sećam se, Richard Shapiro iz Kanade jednom prilikom dolazi i kaže, ja sad kad sednem sa vama, jer ja moram da ustanem kad dođe onaj veliki gospodin, jer ja mogu da ostanem. I ja rekao, ne znam, to moraš da vidiš s njim. I sedeo je na fotelji, nije sedeo na sofi i dolazi Slavko i pita mene, ko je ovaj? Rekao, naš drug pitao, možda ostane sedi. Može reći da Burazer. I ovo kao, Bog za kako. On je čovjek godinama pričao o tome kako je njega Slavko kao prihvatio da sedi za njegovim stolom, ko da je njegovo vlasništvo. A smo stvarno imali takav princip tada. Da. Bili smo se tamo malo odomaćili. Pa bili smo se mnogo odomaćili. Ja se sećam da dođem posle par godina, dođem u taj hotel, ono svi me pozdravljaju, da, konobari po restoranima, u kazi, svi baš su... Pa nekako, stvarno smo se tamo bili odomaćili. To nam je bila bukvalno kancelarija. Ja se sjećam, su mi tamo zakazivali sastanke. Mi nismo išli na sastanke u Habanos, nego su iz Habanosa dolazili kod nas na sastanke. I oni su voleli tu kazu. A ta kaza ima neku specijalnu dimenziju. Znam da su mnogi ljudi koji su u Habanosu dobro pozicionirani bili u to vrijeme su čak odsjedali u tom hotelu i zbog kaze. Da. Pa kaza je bio razlog za to. Ta kaza je posjećena Don Alejandro Robaini. Meni je recimo jedna od dražih doživljaja iz te kaze kad mi vodimo rad za direktnu distribuciju za cigarilose i mašinski pravljene cigare i to onako ide... Kako ide? Turbulentno, jeli? I Ana i ja zakažemo sastanak Špancu koji je zadužen za taj projekat. I kaže mi, rekao, tebi odgovara da dođemo tamo. Kaže on, pa da, kao vodim ja tu kazu. I sad mi tamo tu nešto prebiramo sve i svodi se na to da on kaže, ok, ja imam sve informacije koje mi trebaju, ja ću dati sve od sebe, ali ja moram da konsultujem head office. I ja odlazim kod Manuela, koji je u tom trenutku moj jako dobar drug i menadžer u Casa del Habano. Dajem mu $20, rekao, on će verovatno sad pričati s nekim na španskom, samo ako možeš na brzinu. Kad se vratim, da mi kažeš šta je bilo. I ja se sjećam, dolazimo Ana i ja do 4-5 sati kasnije. Rekao, šta je bilo? Kaže, ništa, čestitam, dobili ste.
Ja rekao, vidi, kod nas je red da se za takvu informaciju dam u štuluk i sjećam se, uzem 2 Monte Cristo Ice da zapalimo tu na licu mesta. Nekako baš smo bili kao kod kuće. I onda kasnije već kreću redovno ti neki Dortmundi da se dešavaju. Tu počinjemo da potpisujemo neke prve ugovore i onda počinjemo od 21. na ovamo da... Zapravo ti ja smo bili prvi branioci, zajedno sa Jovanom, branioci pozicije na sajmu u Dortmundu sa Despot cigarama. Da, 21. Tad se rodio moj mlađi sin. Da objasnim zašto nisam bila. Ja propustila sam da... Ne, ali doduše meni je isto bio jako simpatičan prvi Dortmund sa braćom Despot. Kaže Slavko, ideš ti sa Jovanom i Uglješom tamo malo da im pokažeš to, da upoznaju ove iz Habanosa. Znaš, to je dobro za njih. I doručkujemo u hotelu, a oni u to vreme treniraju basket, ne znam ko šta već trenira. Jedu na kašičicu, kalorije broje. Moram da te prekinem samo da pomenem kako si, kad su njih dvojica zapravo tek trebalo pomalo da kreću da se uključuju u posao i Zdravko je naravno trebao da im, ko drugi, drži obuku vezano za cigare. Kad ti je Slavka rekao, nemoj slučajno da bi pušili. Nemoj da bi pušili. Ja rekao, Slavko, ja to ne mogu da preuzmem na sebe. To je potpuno... Objasnim nacrtajima, ali nemoj da diraju cigare. Da, kad diraju cigare. Da, tačno tako. To je bilo I onda ubrzo posle toga mi idemo u Dortmund i kažem ja njima, rekao, momci, nemojte zdrave doručke, nas danas čeka brat bratu da popušimo 5-6 cigara. Dobro se najedite. Kao, ne, znaš mi, rekao, nemojte da me terate da ko tata teram nekog decu da jedu. Uzmite i jedite dobro. Niste svesni. U 9:30 ulazimo na sajam, prvu cigaru ste već u 15 do 10 zapalili. I kaže, Uglješa, odvažio se, kaže, da vidim to da me neko natera u 9:30 da zapalim cigaru. Ulazimo na sajam, Darin Kiofi, Principal Cigars, vidi šta se ti spremio. A gospoda su, rekao, to su gazdini sinovi, rekao, oni polako ulaze u posao. Evo i vam, neke double korončine, druže. Dobro jutro. I ovo dvojice me gledaju, rekao, samo da vam objasnim. Nije lepo da na štandu vam da neku cigaru, da vi ne zapalite. Da. I, boga mi, ostado smo mi tu neko vreme popušili na cigare. Kaže, Uglješ, ti si ovo znao? Pa rekao, ja sam ovo znao. Pričam ti iskustveno. Nije mi prvi Dortmund, da. Dobro, Dortmund sajamski, 7, 8, 9, 10 cigara dnevno, normalna priča, mislim, nije to da... Meni je to bilo... Sajamski. Meni je to bio šok. Sajamski. Stvarno, prvi put sjećam se. Ali navikne se živ čovjek na sve. Pa dobro. Pa šta misliš da nama sad u Dominikani bilo lakše kad su bili u Gija? A dobro, vidi, mislim, Dortmund kao Dortmund nije to tamo izlet, ne ideš i tamo da se šališ, ti tamo ideš da ozbiljno radiš. Tamo se ozbiljno radi, stvarno. Ali svaki put smo nekako, svaki put kad smo išli bilo je uspješno i onda, znaš, kad ti nekako dobro odradiš posao, onda je dobro i zezanje i sve je nekako dobra energija i uvijek nam bude lijepo. Pa vi se svi vidjeli. Ja baš volim da idem u Dortmund. Vi se svi vidjeli. Oni mi se smiju, ja obično ko Snežana i 7 patuljaka idem sa ekipom. Ali meni je to uživancija. A ti vidiš od štanda do štanda kakvu energiju, kakav vibe nosi neko, pa i sad kad je krenuo Despot da bude i deo znevača. A ne samo to, nego što ne moram da brinem brigu kad su ustali, jesu li jeli, jesu li se presvukli, jesu li se smijeli. Bio sam sveme tog telefonskog razgovora. Što kako mi je, super mi je. Malo se. Ne moram da vodim računa ni o kome, svi me obilaze, svi me čuvaju. Ali, boga mi, ovaj zadnji Dortmund je imao jednu prijatnu, ali stresnu situaciju. Ana je jedina znala da dolazi Slavko na Dortmund, prvi i jedini put. Da. A mi bahato na štandu, penuševa vina, pivo, rakija. Nije bahato, nego tako treba, mislim. Možeš da predstaviš sebe u domaćinski štand. Su svi dolazili kod nas na štand, mislim, svi kad kažem, mislim na neke zaista važne ljude iz posla. A ljudi s kojima mi radimo ne idemo kod njih na štand, nego oni dođu kod nas. Da, dolazili su zato što je stvarno bila prijatna atmosfera. Imali smo čak i muziku prošle godine.
I vidim ja to jutro, Ana u stresu, briše stolove i to. Rekao, daj bre, žena se, neću da vidim rakiju na stolu. Rekao, dobro bre, pa 2 dana rakija na stolu, šta je problem, budite. Neću da vidim rakiju. I nemoj da me nerviraš. Kažem ja Ikcu i Jovana Juglić, rekao je, Ana, nešto ljudi, taj malo stvarno dovedemo u red, nema razloga da je nerviramo, znaš. Zvali su od kuće, nešto je ljuta. I sad ono, a svi smo mi to vidjeli. Kad evo, pola sata kasnije, Slavko i Ljilja dolaze na štand, Boga mi bilo suza. Slavko koji je rekao 100 puta, Dortmund, on ne pode mi nema mi tamo što da radi. Da, njemu je to novi svet cigara, da. Ma da, to je tamo nešto drugo, bre, to, znaš, ono. Ali, ja se sećam i onog trenutka kad je mene Slavko zvao da se pokrene Despot Cigars. Ja nisam bio siguran da je to istina što čujem. Ja sam bio ubeđen da sam bio u ozbiljnoj hipoglikemiji. A jesi mislio da je to trenutak za takvu jednu stvar ili ne? Jesi verovao u tom trenutku da je to? Ja mislim da je Despot Cigars... Jer ja nisam bila prisutna tu u firmi, isto sam bila na jednom od porodiljskih, kad je zapravo krenula. Ali priča je krenula 2019. Pa to je to. Da, ja nisam... I 2019. kreće ta priča kao ideja. Odlazimo na Dortmund, Toni, ja, Uglješa i Jovan. I imamo taj famozni dan kad, kao što smo rekli, gori tu 7, 8, 10 cigara i mi kao taj dan vodimo računa. Preterali smo ovih dana, 2 dana smo preterali, 3. dan ćemo da se dovedemo u red i ne smije niko da zapali više od 7 cigara. Pa što se dovodilo u red. I završimo 7. cigaru, vidim ja, mi bi svi ne bi, rekao ljudi idemo posle toga na večeru sa Emilijanom i Damijanom koji će nam praviti Despot cigara, verujem da će oni doneti uzorke da probamo, popušit ćemo još 1 cigaru, to više nije onda 7, to je 8 i dosta je za danas. Ali nismo znali drugu stvar, da su oni spremili 3 cigare za parallel smoking. I tako. Ali da ti, ja odgovorim, znam momente kad su došli prvi semplovi, kad smo probali prve semplove cigara, svi su bili vrlo entuzijastični. Svi su baš verovali u tu cijelu priču. Pa znaš šta, ja sam se uključila možda posle 1 godinu dana, tad je već je urađena prva serija, zelena. I druga naručena. Pa moguće, ali smo nešto vrlo brzo naručili. Pa zato što... da kažem ja iz perspektive prodaje, pošto sam ja se uključila u priču kad su već cigare stizale i krenule da se prodaju, znači, da kažem, da su se vrlo brzo primile kod publike i to... Pa to je ulazak novog sveta na velika vrata posle korone. Pa to ti je onaj, što sam malo pre rekla, da su se cigare, da je to jedan evolutivni proces koji se prosto dešava i ti u svakoj evoluciji imaš neke periode kad imaš izražen taj stepenik. Da. Tako je, osjetno poboljšanje. Osjetno poboljšanje i to je te godine je upravo to što ti kažeš krenuo da ulazi novi svet na velika vrata, a sa njim i Despot cigare. Ja se sećam kad smo Jovan Uglješa i ja otišli u zonu i uzeli cigare koje su tek ocarinjene. I pušimo zeleni robusto i to sam nekoliko puta u životu doživljao. Zeleni robusto, evo ga zeleni robusto. Da, sećam se, sedimo i ćutimo. I ćutimo, da. Ko da smo u svađi. I sećam se i on kaže, hoće neko nešto kaže o cigari? Rekao ne. A Uglješa gleda, šta da kaže? I ubijemo razgovor. Znači ja sam stvarno očekivao ću mi se da diskutujemo, umro razgovor. Meni je ovaj zeleni robusto stvarno dobra cigara. Mislim, baš volim da zapalim. Ja inače volim robusto. To je moj sad, to sam ja. Ne, ja sam stvari možda petit robusto. Znaš, nikoma može da bude robusto. Da, pa to je ta razlika. To je tih 12 cm. To je to. Tako da, inače volim robusto. A ja od zelene serije meni najviše prija Lancero. Meni i znam kad je bilo priče šta će biti od Vitola i koja šta, to je bilo iskreno moje lično oduševljenje, kao čovječ old school, sve Vitole, to radimo, to je priča. Obezbedit ću za ilustraciju ovog priloga slike sa prve degustacije Lancera u Delisu
na Dorćolu gdje smo samo jednu stvar zaboravili, a to je da sala u podrumu nema ventilaciju, a nas je bilo 14. Znam da je Nino ušao sa ulice dole i ovako radio, kaže, ne, ovaj dim ne može se razići, samo da preživim. Nas je bilo 14 koji smo probali Lancero prvi put, još nije imao ni etiketu, etiketa je bila još u razvoju i to je bila jedna onako, mogu slobodno reći, zastrašujuća scena, ali sam bio jako zadovoljan i shvatio sam da se puno toga promenilo za tih 15 godina. Mi smo za stolom imali 2 žene. Jelenu Mislić i Mariju Alajin, koja je supruga vlasnika vinoteke, koji isto uživa u cigarama. I ja sam, gledajući tu sliku, rekao, ipak smo uradili dobar posao. I bilo je stvarno fantastično. To je još jedan od tih trenutaka koje bih izdvojio. A ja sam recimo, pominjala sam to da sam pušila cigarete, da nisam bila nešto preterano zagrijana za cigare. Prvi put kad sam se ja zapravo zaljubila u cigare, odnosno kad sam uživala u cigarama, to je bilo kad sam prvi put otišla u Havanu. Pa moraš, ja mislim, tako. Pa ne može drugačije. Ne može drugačije. Znači, cijela taj ambijent i to... Prosto nedostaje. Nedostaje. Mislim, sad ti kao sediš i zevaš okolo po ulicama. Dobro, to u redu. I šta radiš kad sedneš? Da, ali tad je stvarno... Dobro, svi ljudi iz cigara idu u Havanu zbog toga i ti kad odeš, ti ne možeš da znaš da ne zapališ cigaru. Skoro smo pričali sa nekim drugarima koji su relativno skoro došli iz Havane i nešto pominjamo i kažu Nacional, kaže da, nismo tu spavali smo iz Rudelka, pa ti moraš da odeš u Nacional da zapališ cigaru. Na terasi, da. Šta si bio u Havani, nisi bio u Nacionalu da pušiš cigaru? Totalno neki drugačiji doživljaj, totalno neki... Meni je na tu temu jako zanimljiva priča kada smo mi odlazili to redovno na sve te sastanke i na festival i to. I objašnjavam ja Slavku gdje je La Guarida. Kaže meni, a gdje je to u odnosu na Nacional? Znaš, Nacional je nekako centar. Znaš, nije Kapitolio centar Havane. Kapitolio možda jeste centar Havane zvanično. Ali nama je centar Havane bašta u Nacionalu i to je to. Sve drugo je neka druga Havana. Negde, da. Znaš, ja sam siguran da je bilo godina kad Slavko nije dalje od Nacionala otišao. Osim ako nije bio neki događaj. Pa smo morali da... Pa bilo je godine, bila je jedna kad ni ja nisam odšla. Sjećam se, to je već bila neka godina kad znaš. Pa znam kad smo bili Ljiljati i ja. Tako je. Kad sam, I spavali smo u Nacionalu. I šta da ideš negde. Svet je tu. Pa mislim, znaš, nema mnogo baš hotela u svetu koji su pod zaštitom UNESCO. To je jedan i jedini da ja znam. Ja, totalno je drugačiji vibe, totalno drugačiji doživljaj. Kažem ponovo, pogotovo kad si ti iz cigara i kad živiš sve ovo i kad onda odeš negdje tamo na izvor i kad bukvalno sediš, pa energetski totalno druga priča. Mislim, sve okej. I moja impresija, bilo koju cigaru da sam tamo zapalio, svaka bila super. Znaš, ti uvijek imaš bolje... Eksterni faktori čuda čine. Znaš, ti uvijek imaš neku bolju opciju, ma nema šta god da zapališ. Recimo, to je mi smo prvo počeli da radimo sa kubanskim cigarama, pa smo bili više orijentisani prema Havani, ali recimo i ovaj odlazak u Dominikanu. I to je isto. To je isto jedna ozbiljna stvar što nas je Davidov... Neki smo bili, a neki ćete valjda da idete. Neki smo. Što nam je Davidov organizovao, to je stvarno... Kad skupite 20 godina u firmi, polako. Da. To je stvarno isto jedan, mislim, izuzetan doživljaj, da. Mislim da to putovanje stvarno nikad ne zaboravim. Dobro, ali ti i Jovan kad ste išli, vi ste bili pristojni. Uglješe ja kad smo išli, mi smo menjali pravila. Ne, ali gledala sam isti je koncept. Ma ne, koncept je isti, ali bahato ponašanje je nešto drugo. Nema smisla, pomisli ljudi ko zna šta ste vi tamo radili. Pa mi smo recimo uveli kao obaveznu disciplinu u sve obroke penušavo vino. Jer oni to nisu vidjeli kao... Širi čovjek kulturu svuda po svetu. Pa što to... Ja u to verujem. Ko liči na njega da ja to... To je kao religija. Znaš ja se molim svom Bogu. Kad piješ šampanjac u 9 ujutru i penušao vino, onda mislim... Ne, čovjek sa stilom, nisi alkoholičar. Tako, gospodin. Piješ viski u 9 ujutru, ti si alkohol. Jel misle da si Rus kad to radiš? A kad piješ alkohol? Ne, Rusi imaju običaj da piju ujutru za doručak penušao vino. U svakom pristojnom hotelu koji ima 4 i više zvezdica po svetu imaš... Svi pristojni ljudi imaju običaj da piju penušao. I imaš to, sećam se u Madridu,
mi na doručku i ja, hotel 5 zvezdica, restoran ima Mišlenovu preporuku i ja odlazim kod hostesi, pitam, rekao, izvinjam se, je li moguće da nema Penuševo vino na bifeu? Ona kaže, nema na bifeu, ali ako želite možete dobiti. Rekao, naravno da želim. Kolega i ja, rekao, mi počinjemo svako jutro sa penušavcem. Žena kaže, izvinite, molim vas, odmah ću da... I žena kapira da je ona nama pokvarila životni ritual, znaš, mi smo kao, mi na Miljakovcu posebno, mislim, mi ako nam dan počne bez penuševog vina, ujutru propao nam dan, znaš, mislim. Idemo negde relativno skoro, mislim da pre par meseci, godinu dana, idemo negde na neko gostovanje, neku promociju negde u Srbiju i stajemo na nekoj benzinskoj pumpi, sad vozi nas kolega koji nas vozi, nas dvoje, troje u kolima i stajemo negde i kao, hoćemo kafu, hoćemo nešto da jedemo, nećemo ništa da jedemo, hoćemo samo kafu. I ti podlazi Zdravko, ne, ja ću. Odlazi i vraća i kaže, a što sam našao kreman? Raj. Kaže, kupio sam, kaže, plastične čaše. To je to, ne može, mislim, ako ti propadne put negde, Pa i mi smo ga pominjali na nekim putovanjima, ako je on propustio, mi smo ga pominjali da je nedostajalo. Da, nedostajao taj neko ko će da servisira mehuriće. Ali recimo, meni je jako drago da recimo Alex, koji nam je bio domaćin iz Davidofa iz Amerike, čovjek živi na Floridi, on čovjek radi već 5 godina za Davidof kao američki brand ambasador i internacionalni brand ambasador za američki kontinent i čovjek je stvarno duboko u priče i sve. I onda kad je video prvo veče da Uglješa i ja pijemo kavu roze, onako malo kao, je li ima neki razlog kao što pijete ili... Rekao, šta? Slavite nešto? Rekao, pa slavimo trenutak. Slavimo što smo tu. Slavimo trenutak, dobro nam je. Rekao, to je to. Rekao, hoćeš da probaš? Kao, bilo me kao sramota da pitam. Čovjek sedne s nama, zapalio cigaru. Kaže, ovo stvarno ide sjajno. Pa rekao, ti to nisi znao? Kaže, da budem iskren, čuo jesam, ali nisam verovao. Pa rekao, ja vidiš. I od tog trenutka u protokolu na Dominikani ulazi Penuševo vino na sve događaje. 20 koliko godina kasnije, ekipa Julijeta i dalje trendsetter i dalje guraju granice. Ali meni je to stvar ličnog doživljaja. Ja recimo volim da pušim cigaru sa kafom. To je ovde zlatni standard. Meni je to super. Zlatni standard. Kafa i cigara, nema greške. Da ne promovišemo ove sokove koje Zdravko i ja volimo, ali da, to je to. Ne, stvarno to mi je baš... I čaj je jako dobar. Kafa, čaj, da. Kafa, čaj su, da kažem, zlatni standard koji prosto, jedino što mi ovde na ovim prostorima nemamo kulturu ispijenja čaja kakvu bi možda na nekoj pravdi Boga trebali da imamo, ali... Sem kad nismo... Dobro, to je stvar ukusa, mislim prosto, da, znaš. Moja žena lepo kaže, čaj se pije samo kad si bolestan i kad te nateraju. Jer možeš nekada kad si bolestan da se izvučeš. Pa to sam kažem, ili baš, ako nisi baš puno bolestan, ne moraš. Ne moraš. To bi rekao veliki pesnik, što Englezi piju čaj? Jer su bolesni. Dobre, bitno je da guramo granice. Pa vidi, ako ćemo već da se na to osvrnemo, ja sam duboko ubeđen da smo mi ozbiljno pomerili granice svega. Evo danas na tržištu više nismo kao što smo nekad bili toliko veliki u procentu na tržištu, a danas ima još 4 firme koje pored nas prodaju premium cigare i sve. Ali sve raste. Rastemo i mi sa njima. Tako je. I to uopšte nije loša stvar. I to je dobro. Znači, pomeramo granice i imamo tu sreću da se mi stvarno sa svima poštujemo. Ja, to smo relativno skoro. Ne samo to. Čim postoji konkurencija, onda te ona tera da ti radiš bolje, da radiš više, da smišljaš nove... Tako je. Skoro smo privatno uz cigaru sedeli i pričali koliko je zapravo cela cigar community u Srbiji, ajde da kažem, normalan i kakav treba da bude. Svako sa svakim radi, svako sa svakim sarađuje. Znači nije to ono da ti imaš neki animozitet prema nekom drugom. Ne, to su sve dobri brendovi, to su dobri ljudi. Pričaš u svoje ime. Ili u naše ovde ime. Čemu naše ime? Ne, možeš u naše ime da pričaš, ali nisam sigurna da svi baš imaju takav stav. Miloš i ja smo se dogovorili da ćemo mi zvati kolege iz... I treba, ne. Jer svi mi na kraju živimo jedan isti život i treba da budemo jedni uz druge, jer jedino tako možemo da ostanemo na pravom putu. Onog trenutka kad se budemo prebrojavali neće valjati. Ne, ali je recimo, nedavno smo
pominjali to. Danas ti je priča kad upoznaš nekog novog u svetu cigara s kim nisi imao prilike sediš, prvo pitanje gdje kupuješ cigare. Gdje kupuješ cigare, da. Znaš, to je kao ranije što je bilo za koga navijaš. Znaš, prosto imaju ljudi mesta gdje pripadaju. Svoje pleme. Jeste, to je, da. Dobro, i znaš šta, brdo ljudi, to smo opet, kažem, često komentarišemo kad sedimo pa privatno pričamo, brdo ljudi je sa tog nekog momenta da su samo Kubanci zastupljeni na tržištu. Ja često volim da kažem u šali, u istini, mi smo razmaženo tržište, mi smo ponikli na Kubancima, mislim, ne mi, skoro cijela Evropa. Cijela Evropa. Da. Ali ti imaš ozbiljan shift ljudi u posljednje vreme koji su prešli na novi svet i koji istražuju neke nove stvari i uživaju neke nove stvari. Znači, nije to više ja pušim samo ovo i to je to. Što je dobro. Pa, to je... Pa, ljudi, ajde, mislim, ja ne mogu samo da lupim cifru. Ja sam gotovo siguran da na tržištu ima bar 1000 različitih pitola. Koliko mi imamo? Mi imamo 500. Ima, ja mislim i više od 1000. Sigurno. Mislim da je... A pre 10 godina bili su Kubanci i Davidov. I tu i tamo je bio neki Macanudo i to... Ja sad u posljednje vrijeme, ako me pitaš šta najrađe zapalim, ja bi najrađe zapalila neki Davidov ili Plasensiju. Pa, apsolutno se slažem. Da, pre nego... Apsolutno se ne slažem, ali nema veze. A ne moraš da Malo pre slušam, ona priča, Zdravko kaže, otvaramo Koibu, otvaramo Kazu i imamo ovoliko miliona cigara, 27 brendova prvi put, otvaram Koibu, sanjam o nekim cigarama. A tek danas, posle 5-6 godina, šta je bilo nekad na tržištu kubanskom, to sad možemo da bukvalno da sanjamo i da snimamo ovakve emisije gdje idemo kroz sve šta smo mi zapalili. Da. Menja se sve to. Menja se, da. I neke cigare novog svijeta, baš recimo Davidov, ja ne bi ni svrstala Davidov u cigare novog svijeta. Ali, pa i nije. Pa da, oni su ali Plasensija je recimo mnogo napredovala zadnjih godina i mnogi brendovi novog svijeta kao Plasensija, kao ne znam, Selva cigare. Plasensija ove godine prvi put zapošljava direktora marketinga za Evropu. I to odakle? Iz Davidofa. Mislim da smo mi dosta srećni kao firma, opet srećni, to se sve postiže napornim radom, što mi zaista sve brendove koje zastupamo, sve su zaista ozbiljni i dobri brendovi. Nema to ničeg što ti uzimaš da radiš da bi radio. To stvarno iza svega toga stoje ljudi koji ozbiljno to rade. Pa, ja ne bi mogla ni da radim u prodaji i da prodajem nešto u što ne verujem. U što ne veruješ, da. Nema šanse. Mislim, ne moram da budem konzument, ali moram da verujem da je to što radim kvalitetno. A lako se postane konzument. Pa to jeste. Lako se čovjek navikne na dobre stvari. Tako da nije. Da, ali... Babe rekle, lako ćeš se navići na svilu i kadifu. Na kreman u kolima dok ideš ka... Da. Negde. Ali je činjenica da je tržište... Ali dok nisam bila konzument, bilo je, ja sam verovala u to. Verovala sam u taj kvalitet i prosto, mislim, moraš da veruješ u nešto ako radiš, inače nema ništa od toga. Meni je zanimljivo to da recimo i neki ljudi sa kojima smo se možda kroz posao u nekom trenutku razišli, nekako opet srastemo. Ima nekih ljudi koji mi nisu bili dragi u nekom trenutku, ali kad su u ovom svetu, dobri su. Jer delimo istu stvar. Pa to, ko kad u familiji imaš nekoga ko ti nije baš nešto, a šta ćeš moje, mislim, znaš. Svoje meso se ne jede, da. Tako da. Da, tako da mnogo se toga promenilo i puno smo toga uradili da bi tržište danas bilo ovako kako jeste. I kada smo ušli u ovu ideju sa podcastom, to prva stvar koju smo Miloš i ja pričali da ako treba krene podcast od nekoga, da si to ti. Jer nekako nema mnogo ljudi koji su tu od prvog dana. Znaš, i super je to što se stvar pomera i ide dalje i sve više ljudi. Pa setite se samo, mi kad smo pokrenuli Despot, to je bila suluda stvar. Sad, mi ćemo pravimo cigare. Da. A evo ti danas tu je i Lazar, pa je tu u Crnoj Gori Tempus, pa je neki naši drugari koji u Švajcarskoj žive i rade, oni su tamo i naše gore list ljudi pokrenuli svoje cigare, tako da smo mi sad zreli potpuno da imamo ono Balkan Pasionado sajam na kome će biti samo balkanske cigare, jer ih ima već sad sigurno jedno 5-6 ako ne i više. To je super što je tako, da. I to je samo dokaz da tržište sazreva. Despot je vaš brend, da. Pa gdje se rola? Tu dole u podrumu. Da, u garaži. U vikendom kad nema kola u garaži pa rolamo, da.
Ali i zanimljivo je to da je Nikaragva zapravo uzela banku u tim balkanskim brendovima. Da. Nekako ta Nikaragva je nešto što smo mi mnogo lakše prihvatili nego Dominikanu. A vidi, sjeti se, ja mislim da je bilo ljudima nepojmljivo da ti pre 10 godina kažeš ja ću da napravim svoj private label, private brand, private neku priču. Znaš, pešale, ja znam, evo iz prodaje, iz posla, koliko ljudi pita Despot, a gdje pravite kao Despot? Da, pa i nama je, mislim, ranije bilo nezamislivo da ti imaš sad svoje cigare. Mislim, to je... Ali u jednom trenutku dođe do toga da je moment za to. Da budem iskren, 2002. godine kada sam osnovao Cigar Society klub, sanjao sam o tom. Znaš, negde sam imao neku potajnu želju da bi to jednog dana voleo da radim. Znaš onih zlikovac iz crtanih filmova koji sedi i sve upisuje sve i ga... Da, to je ta scena. A onda sjećam se onog famoznog Habano Festival Tribute u Hayatu, kad nisam mogao da izađem na stage, nego je Kubar održao govor umjesto mene i kad je rekao, kaže, citirajući Zdravka, da mi pre 20 godina neko rekao da ću da se bavim pravljenjem blendova za cigare, ja bi mu rekao da je lud. A ispade da ne bi bio lud. I evo, danas uživamo upravo u tome što smo kreirali i sam taj razvoj, ti si došla zapravo u onom ključnom trenutku kad smo mi ostali bez cigara. Jer prvi tiraž od 12.000 Despota, gdje je bilo 4 različite vitole, pa neke 2.500, neke 3.500, nama se desilo da smo posle 8 nedelja ostali bez Piramide. Da. 2 nedelje kasnije smo ostali bez Robusta. Da. To je bio moment, da, kad sam ja zapravo se vratila i počela ponovo, da. A mi smo isplanirali da na 12.000 cigara traje godinu dana. Traje godinu dana. 1000 mesečno i to je super. Jeste. I tad se stvar ubrzano razvija. Kreće odmah nova serija, onda kreće i 3. linija, i 4. i limitirane edicije i sve. I nekako mislim da je to u stvari najbolja potvrda za ono što si ti na početku rekla, da li je bio pravi trenutak. Da. Siguran sam da smo to uradili 2018. ili 2019. to ne bi bilo tako. Jer je nekako, život se posle korone promenio. Da. Želeli smo svi da živimo punim plućima. Prestali smo da robujemo nekim potrebama da nešto kao ostavljamo za kasnije. Ko je kasnije? Svi smo pogubili neke drage ljude. To jeste bio moment kad se promenilo tržište. Tako je. Pa do tad smo mi imali 2 radnje. Mi smo Koibu Atmosfer otvorili baš u koroni. Tako, 25. maja 2020. Nema gori trenutak. Da, ali Casa del Habano i Davidov Shop su postojali pre toga. I to su bile jedine 2 radnje u Beogradu specijalizovane za prodaju cigara zapravo. A od tad, znači nakon korone se otvorilo još 15-16, ne znam. Beograd ima 17 brojališta. Mi čovjek brojali 17 specijalizovanih shopova ima trenutno. I svi rade dobro. I ne samo što svi rade, nego što za razliku od specijalizovanih radnji u svetu, ja ne znam, možda 3 ili 4 radnje prodaju i cigareta. Svi ostali prodaju samo cigare i cigarilose. To je nekako za ljude koji se bave cigarama, ko što ima da prodajem cigarete. Pa ja ne znam koja prodaje cigarete. Da, ima možda. Ima sigurno, ali dobro, a ti kad kažeš, kad povučeš paralelu sa svetom, tebi ljudi u svetu koji drže tabako shopove prodaju i kačkete i magnetiće za frižider i uspomene i priveske i Coca-Colu i ovo i kafu i sladoled i idemo, daj sve. Da, još stvarno. Ljudi, pre 2021. ili 2. sad se više i ne sjećam, gubim se malo u podacima, sa vinarijom Budimir odlazimo u Milano na sajam vina. Vlada i ja odlazimo da predstavimo vinariju Budimir i znam da ima tamo Casa del Habano, nađemo, imaju 2 hotela koji imaju cigar lounge, normalno mi izaberemo skuplji Bulgari, šta ćeš, volimo sve što je lepo i skupo, rezervišemo mesta i sve. I sad ja kažem Vladi, ajde odemo mi da kupimo u Kazu cigare, otkud znam koliko to tamo košta. Možda nemaju zaštićeno tržište što se cena cigara tiče. I ulazim u Casa del Habano i ne mogu da verujem. Frižider za sladoled i frižider za pivo i Coca-Colu. I prođe mi samo kroz glavu, zamisli da sam Slavku rekao da stavimo frižider za pivo i sladoled u Kazu. Pa druže, gotovo bre, ono. Da, ali mi smo kao tržište dovoljno srećni da
i dalje možeš da zapališ cigaru. Jeste, to je dozvoljeno pušenje na javnim mjestima. I pitam ja, posle se ispostavi da vlasnika znam, sa festivala iz Havane, bog zna kako smo srećni što smo se vidjeli posle dugo vremena, tad nema tih festivala zbog korone. Ali ima u Beogradu. Da, neki smo ostali uporni i kaže mi njemu rekao, a zašto ovo? Kaže, znaš, ovdje je malo napeto za pušenje, kaže, ali preko puta je park. Ljudi dođu ovdje, kupe pivo ili piće neko, odu u park na klupu i tamo puše. Kaže, prepoznaćeš, imaju 2 klupe u parku pored kojih imaš veliku pepeljaru. Pepeljaru, da. A u stvari oni su kantu za đubre privukli tu da tu tresu pepe od cigare. I onda shvatiš da je realnost drugačija u odnosu na ono u svetu, u odnosu na ono što mi živimo. I negde, ne znam šta i kako da uradimo da bude još bolje, ali nama je ovdje još uvek, kad su cigare u pitanju, nekako otvorenog smo uma. I to je ono što nas čini drugačijima od svih ostalih. Znam, kad smo počeli da pravimo Smoking Weekend, isto je bilo. Ljudi kao, čekaj, i sad mi možemo da odemo u hotelu gde spavamo, da u restoranu... I negde, ja sam duboko ubeđen da mi imamo turistički sadržaj koji neke ljude privlače. Da, definitivno. Ok, siguran sam nekim ljudima to možda i smeta, ali sam gotovo siguran da je mnogo više ovih koji se tome raduju. Koji bile su mi sad skoro neke drugarice iz Nemačke ovdje u Beogradu i mislili smo da idemo u Skadarliju, pa ili ima tamo negde u nekom restoranu mesto gde možemo da zapalimo one puše cigarete? U svim restoranima sva mesta. U svim restoranima slobodno. Da. A najlepši doživljaj mi je sa Cezarom Gadeom iz Padrona kad je bio u Crown Plazi i on je došao kod nas na neki sastanak da nam ponudi saradnju. Spavao u Crown Plazi i ja zovem da mu rezerviše mesto u restoranu Prime. Bog zna kako, znam u tom trenutku menadžerku restorana, kao naravno nema problema, on je naš gost svakako. I tu on sa konobarom priča, Bog zna kako i sve. I kaže pita konobar, izvinite, gde bih mogao da zapalim sad cigaru posle večere? Pa kaže on, pa slobodno zapalite. Pa vidim da nema pepeljara, ima znak zabranjeno pušenje. To ću da rešim. I donesim mu znak dozvoljeno pušenje i pepeljaru. I čovjek me zove i kaže, ja ne mogu da verujem. Rekao, ipak smo mi jedna drugačija zemlja, malo smo mi napak narod. I to negde ostavlja neverovatan utisak na sve ljude oko nas. Da, svi koji prvi put dođu. Reci mi, izmenilo se tržište. Tržište bukvalno, neću reći promenilo se, nego je evoluiralo. Ljudi koji su u cigarama su i mnogo svesniji, mnogo više znaju i tako dalje. Šta je sad izazov raditi tvoj posao u svetu cigara? Kad će Dortmund? Pa ne, izazov je sada zapravo pozicionirati te nove brendove i približiti ih ljudima koji... Uvek je izazov nekome ko je navikao na neke cigare, na neki brend, predložiti nešto novo da proba. To je uvijek izazov i to je nešto na čemu mi konstantno radimo. Tako da mislim da je to Dobro, da, glavna stvar. Lakše je zato što puno je širi portfolio, a i teže je zato što je puno širi portfolio. Da, istovremeno. Tako da to je recimo... Nekako cigare same nađu u svoje uživalace. Znaš, to je ono malo što sam se šalio. Nisi ti tražila posao, nego je posao našao tebe. Da. Mnogo puta sam ljudima preporučio da probaju nešto, pa jesu ili nisu htjeli. Ali nekako ima taj moment kada se ljudi zaljube na prvi dim na cigaru. To je recimo jedna od stvari koja prati Joya de Nicaragua, original klasiko Churchill. Mislim, to cigara kogod je probao, rekao, šta je ovo, bre, super. Jeste. A ja moram da priznam da ja prvi put kad sam je zapalio i kad sam pogledao opis cigare, što ja inače ne radim, ali sam zapalio cigaru i gledao na web sajtu podatke o cigari i kao snaga 1 od 5. Rekao, brate... A to mi je danas otprilike jedna od omiljenih cigara kad dođemo ovdje u podne da zapalim. Zato što lagano opterećuje, a i dalje bogatog ukusa, samo nije jaka. I negde ja mislim da taj novi svet se mnogo više trudi da se uvuče pod kožu, jer oni imaju veću konkurenciju. Kubanci sve što naprave prodaće.
Jeste, da, sigurno da i oni mnogo u poslednje vreme rade na sebi. Na kvalitetu proizvoda. Na kvalitetu proizvoda. Svi imaju sve bolje i bolje cigare. Iz godine u godinu sve što se novo pojavljuje na tržištu je sve, rekla bih, bolje i bolje. I ono što se meni dopada vrlo često, kad probamo, recimo, sećam se 24. na Dortmundu probamo vilu Zamorano Danli, Robusto, gde od nas 4 koji sedimo za stolom, 2 u fazonu kao super je, drugo, brate, ovo nema kome da se proda. A evo je, evo je druga na svijetu u cigar žurnalu za prošlu godinu. Druga na svijetu, da. Meni se lično nije dopala. Pa. Da, mislim, to je prosto stvar ukusa, da. Meni, ja obožavam. I nju i to. Verujem, da, verujem. I plus normalna cena. Znači, ne sad kao ti imaš cigaru koja je drugoplasirana na svetu i košta 50 €. Ne košta ni 10. Znači, može svako da je priušti. I to je nešto što stvarno treba da se potrudimo da približimo ljudima, iako sam ja veliki protivnik svih tih cigari review-a i ocenjivanja, ali neka ljudi vide da su neke njuške u svetu se složile da je to dobro. To je dobro, da. Da. Lako meni za cigaru od 100 € da je dobra, znaš. Ali napraviti da za 10 bude dobro. I to je ono što ja mislim da je budućnost u industriji. Da cigare koje su dobre moraju da imaju pristupačnu cenu. Uvek će biti skupih cigara i uvek će biti publike za njih. Kad smo kod industrije i kod budućnosti, imamo tebe kao stub industrije. Koga si još kroz ova tvoja putešestvija, koga si još od žena upoznala da možda kažeš da je onako ozbiljan pečat ostavila u industriji cigara? Ne mislim na Srbiju, mislim na globalno. Mislim na globalno, da. Pa neko ko je na mene lično ostavio najjači utisak, to je definitivno Maja Selva. Mislim, mislim da ne postoji žena, druga, pored nje, koja može da stane rame uz rame. Ne znam, možda ja nisam dovoljno upoznala na svetu, ali ona je prosto žena koja je koju ne možeš da ne zaboraviš ili da ne primetiš ili nešto. Ona prosto ostavlja takav utisak i svojom pojavom, a i onim što je napravila u svetu cigara, mislim. I svojim... A znate priču da je ona zapravo završila ozbiljan skup univerzitet u Francuskoj, da je trebala postati inženjer, radila 2 godine za BMW u Francuskoj, onda se vratila kući jer je otac iz Hondurasa i rešila se okrene duvanu. I pre 30 godina napravila zaokret u svom životu i napravila ozbiljno. Ona je jedna od najzaslužnijih žena za to što se 2002. godine pojavljuju neke jeftine cigare novog sveta u Evropi koje je svet prihvatio. Da. 2002. godine kada se pojavila Vila Zamorano, ona nije imala ni ring, ni ništa. To je bila bundle selekcija u celofanu. Čak nisu hteli da opterećuju cenu ni da svaku pakuju u celofan, individualno. Nego od 25 gomilu. Ali normalno, trgovci ko trgovci. Znaš kako? Sve što im se nije prodavalo u tom formatu, tim formatima, pošto su imali dosta formata, oni su skidali etikete da se to rasproda. I on rekao, čekaj, polako, to nije moja cigara, onda ćemo da stavljamo i etiketu i sve. I evo ih danas gde su. Mislim, tako da... I nekako imam utisak da sa svim tim ljudima, kad si u poslu, radio sam i u vinskoj industriji, radio sam i u hotelijerstvu, nema nigde takve energije. Znaš, nekako kao da delite iste strasti, što na kraju jeste. I kada smo bili Ugi i ja i Jovana u Francuskoj, kad je Maja rekla na tom nekom sastanku na koji smo mi zalutali, pošto ne znam da smo uopšte bili tamo, je rekla Maja, kaže, ne volim da radim sa ljudima koji cigare rade iz Excela. A Ugi i ja palimo već drugu na sastanku. I pokaže na nas, Đuretić i nas troje kao, a ima ljudi koji to žive i rade. S njima je mnogo lakše. I tako i jeste danas. Ti vidiš to, naravno, u svakoj industriji imaš i ovakve i onakve ljude, tako da i u ovoj industriji ima nekih ljudi, znaš, koji prosto nemaju tu strast prema uživanju cigara i misle da su najpametniji. Moraš da uvažavaš drugo mišljenje. Ne možeš da budeš kao neki vinari koji prave vino koje se njima sviđa i ne razumeju ljude kome se to vino ne sviđa, nego moraš da se prilagođavaš tržištu.
I to smo i na kraju sa Despotom uradili. Mi smo pokrili dijapazon od cigara koje su, ne znam, intenzitet aroma od 2 od 5 do toga da imamo 5 od 5. Ali tako treba da bude. Pa to i jeste, mislim, svak bira prema onome što mu se dopada, bez obzira na kvalitet i na... Stari slogan Robne kuće Beograd. Za svakog po nešto, za po nekog sve. Tako, to je jedini ispravan odnos. Kako lagano, ajde da kažem, završavamo cigare, da ne kažem završavamo pričanje i druženje. Kako lagano završavamo cigare, pričali smo o svim nekim raznim lepim, finim događajima iz prošlosti, o celoj toj eri koju smo ostavili za sebe. Gde vidiš budućnost svega ovoga? Gde vidiš, ne mislim na tebe, na mene, na nas, nego gde vidiš budućnost cigara u svetu i cigara u Srbiji? Pa znaš šta, ja moram da se vratim ponovo na početak. Da ti kažem da nije samo sve bilo tako divno i sjajno, kao što smo mi sad ovdje. Mi smo firma koja se bavi cigarama u Srbiji najduže. Naša konkurencija, koliko god mi nju poštovali, ona se mnogo kasnije pojavila. I sve te neke porođajne muke smo mi prošli, masu tih nekih izazova, što bi ti rekao, neće drugačije. Lepa reč. Da, neće drugačije, sviđa mi se to. Smo prošli da bi došli do ovog momenta ovdje sada. Ja sam sigurna da i u perspektivi nas čekaju sigurno neki izazovi, kao što je, na primjer, zabrana pušenja na javnom mjestu, o tome se govori već godinama. I u nekom trenutku će to, ja vjerujem, morati da se desi. Sad ne znam tačno kad, ali neću ni da prizivam. Da, ali će se desiti. Desit će se sigurno i to će sigurno uzdrmati i biznis i tržište. Tako da to će biti jedan od sljedećih izazova, ali svakako vidim perspektivu u tome, s obzirom da je da sve više ljudi prelaze sa cigareta na cigare i sve više mlađih ljudi. Mi smo, recimo, kad smo počeli da radimo, naša ciljna grupa su bili ljudi od 50+. Fina gospoda. Pa jeste, ali sad je to već pomjereno za nekih 20-30 godina nazad. Drastično se promijenilo, tako da očekujem da će i u tom smislu biti više prostora za nastavljamo i da radimo ovo naše, nastavljamo i da guramo našu priču. Ali bit će i izazova sigurno. Tako da... Ma neka njih, bilo ih je uvek. Nekad. Čini posle interesantnim. Ali mi smo jači sada i potkovani ljudima. Naučilo se za ovih 20 godina nešto. Smirenije pristupamo i prilazimo izazovima. I to si 100% upravo. Sigurno. Nema više onog da se brecneš nešto, nego kao dobro. Been there, done that. To smo već prošli i zanimljivo je kad vidiš da, ne znam, recimo Niš raste, Čačak raste, Raste Srbija. Raste Srbija i negde, sećaš se i sam kad smo bili u Leskovcu, gde mi na cigar večeri u Leskovcu imamo 2 cigare i večeru i stvarno je sve sjajno. I svakom stolu kojem smo prišli, Miloš i ja, ljudi kažu hvala vam što niste zaboravili Leskovac. Ja znaš kao, ne razumem. Da, gde si ti imao neku večeru gde si bio šokiran posjećenošću? U Lučanima. U Lučanima. Bili smo u Lučanima. A dobro, nisu se dobro spremili ovim kremanom u kolima. To je bio taj kreman. Dobro je. Ali eto, hoću da ti kažem koliko zapravo u Lučanima imaš publike. Nisi očekivao uopšte da će biti niti... Ja moram da priznam da sam ja, kad su mene zvali telefonom prvi put, sam ja njima rekao, kad im rekao, ili imaš neki savjet za mene, rekao imam, nemojte to da radim. On rekao, ne, mi smo to rešili da radimo. Oni bolje znaju lokalno, bolje poznaju. I vidiš da tu samo treba malo posvetiti energije, samo treba malo da se pozabavimo tim tržištem. Evo, ide proleće, napravit ćemo tamo na bazenu neki vino Honduras, da se priča. To je već dogovoreno, tako je. Da, tako da nema više to da kao neka, da postoji taj beogradski trend, Novi Sad, kao veliki gradovi. Ne, svuda. Ne, sad stvarno, pa mi imamo koliko, preko 700 prodajnih mjesta širom Srbije. Da, i svi rade. Svi rade, da. Samo je pitanje,
ono što je činjenica da samo treba u svakom od tih mesta da postoji neko ko je dovoljno lud kao što smo mi bili nekada. Inicijalna kapisla za sve da krene i da... I to su ljudi koji oko sebe okupljaju ljude, koji oko sebe stvaraju tu neku dobru energiju i to radi. Niš je najbolji primjer. Jeste. Znaš, ono kao Neša, Bate Familio, on kad napravi događaj, traži se karta više. Pa sećaš se Davidov White Party u Stambolijskom. Da mi neko rekao će da bude 50 ljudi, ja bih mu rekao da je lud. Da. Bilo 50 ljudi. I sve nekako prošlo mnogo bolje. Pa najbolji dokaz za to što je Monika potegla da dođe da vidi, jer ni ona nije verovala. Kao, znaš, kao gledala gde je na mapi Niš. Kao, i kao tu će bude večera. Kao, da. Da, iznenađenje je bila Zino Žurka isto. I Zino Žurka u Beogradu gdje smo planirali 250 ljudi, na kraju je bilo preko 350 Da, ljudi. Da. Bilo je. Ali je bitno da smo i mi malo umekšali koncept. Nismo mi više to pravili ono kao večera, u što Uštovljeno, tako. Žurka. I posle toga je bilo još žurke. Evo, bile su i dve u garaži ovde u Baje Pivljanina. Znači, radimo na tome da to bude drugačije. Jer nije cigara samo to da ti kao, znaš, ono kao, treba negdje da se zavališ u neki Chesterfield i da uživaš. Yes. Može bre, na gajbe od piva. Cigara je druženje. Da, jer eksterni faktori su tu samo da učine da to bude lepše, što reče Miloš, znaš, kao, lako meni da mi se dopadne cigara u Nacionalu u Havani. Znaš, a napraviti da mi se cigara dopadne u garaži. Znaš šta, u današnje vreme je zaista to činjenica da ti moraš da odvojiš neko vreme za cigaru, da uživaš u njoj. To je samo po sebi luksuz. Najskup. Samo po sebi luksuz, jer danas ljudi toliko brzo žive i provode onako malo vremena posvećujući ga sebi lično, da je to samo po sebi luksuz. I onda cigara ti dođe kao neki izgovor. Kao neki izgovor da malo daš sebi. Pripaziš na sebe, da. Pa, vidi, koliko god se priča o tome da je duma najveći ubica savremenog čovjeka, ne mogu da se složim s tim, duboko sam ubeđen da je to stres. A ovo je jedan od odličnih načina da se boriš. Antistres terapija na najjače. Bar je meni takva. Apsolutno. Moja ćerka je učila u školi i svi su joj govorili kako je duvan štetan, kako duvan. I ona ne može da prihvati uopšte da sam ja u toj industriji. Da se time bavim i stalno me... Neće mama bude zlikova. Tako da čekam da još malo poraste pa da joj ti objasniš kako se ove stvari. Ali da ne puši. Pa dobro sad. Mislim. Dobro, prošli smo i to smo preležali. Mnogo smo tih nekih stvari pregrmeli, ali mislim da su nas ti izazovi, kako ih je definisao Lukić, učinili samo jači. I da smo pomogli ljudima da nađu način kako da se relaksiraju. Ja mislim da mi nije bilo cigara tokom korone da bih poludeo. Dobro, da. Polako. U nove pobjede. Popio si svu vodu. Popio si svu vodu. Da. Ana Plemić. Molim, Miloš. Hvala ti na druženju danas. Hvala vama, baš mi je bilo Hvala prijatno. Hvala ti i na 20 plus godina živaca za sve izazove i na sve ovom stolu. To sam ovo tupiš, bre, čoveče. Znaš, ono, kad ti žulja kamen u cipeli, bre, navikneš se. I za još 20 najmanje. Najmanje, da. Hvala ti. Hvala. Pa da onda opet sednemo da popričamo kako je bilo i ovih drugih 20. Da. Pa da onda sednemo. Biće i toga. Hvala još jednom. Super, hvala vam. Hvala vam što ste bili uz nas, hvala što ste proveli vreme. Nadam se da ste uživali koliko i mi u svemu ovome. Ovo je samo jedna od mnogo emisija koje ćemo zajedno da radimo. Molim vas da nam pišete u komentarima koga biste želeli da vidite. Lajkujte i pretplatite se. Uživajte.